Zadovoljstvo da večeras ovde gostimo Vladimira Kolarića. Verovatno svi već znate o kome je pitanje, ali ipak da pročitam par reči njemu. Znači, dr. Kolarić je teoretičar umetnosti i kulture, prozni i dramski pisac i prevodilac. Diplomirao dramaturgiju i doktorirao teoriju dramskih umetnosti, medija i kulture na Fakultetu dramskih umetnosti Univerziteta umetnosti u Beogradu. Odbranio je disertaciju na temu Film i književnost, transformacija književnog teksta Dostojevskog u filmovima Živojina Pavlovića. Delo je kao samostalni istraživač i slobodni umetnik. To više nije tačno. I pisac je između ostalog i ove knjige, izašla mu je nedavno knjiga, a to je danas. Pa bukvalno da, juče izašao i štampe, knjiga pripovedak. Da, večeras će pričati na temu estetika i hrišćanstva, da možda malo neobičana tema za naše krajeve, tim pre dobrodošli. Izvolite. Hvala, Romilo. Pa eto, ja sam, kao što je već Romilo ovde najavio ovom čitanju moje biografije iz knjige, koja je sad malo zastarla zbog onog zadnjeg dela, jer sada ipak nisam slobodan toliko nego pripadam instituciji, dakle, ušao sam u institucije, tako da sam malo manje slobodan po tome, da pričam o bilo čemu, pa i o ovome, verovatno. Ali kako god bilo, vidi se iz ovoga da ja kad govorim o estetici, govorim, opet kažem, i sa stanovišta nekog koji je sam umetnik, dakle, koji je po osnovu obrazovanja dramaturg, dakle, završio jedan umetnički fakultet, kako god to izgledalo, i koji se zatim bavi teorijom umetnosti, dakle, filma, umetnosti i kulture, kako se to kaže, i koji s jedne strane se bavi opet u dužem vremenskom periodu izučavanjem religije, hrišćanstva pre svega, bez pretenzije da bude teolog. Dakle, mene su nekad neki pitali, čak studenti fakulteta teološkog, znači Bogoslovskog pravoslavnog fakulteta, kako je sad to pišem u filmu, a nisam teolog, nisam završio teologiju. Neki su mladi ozbiljno pitali to. Ja sam rekao, ja prvo mi nastupam kao teolog, ja nikad nisam rekao da sam teolog. Ja koristim teologiju u mom nastupu, ali ja nastupam sa druge stanovišta, kao da kažemo estetičar, filozof, mislac, naučnik, ne znam, semiotično usmerenje ili već kako, zavisi kojom metodom služim. Ali se trudim da budem teološki obavešteno obrazovan i da kažemo kompetentan, dakle, teološke termine ne koristim previše, ono su slobodno netačno ili previše široko. Tako da u tom smislu meni je drago da su i mnogi teolozi o mojim tekstovima mislili dobro, naročito neki mlađi. E sad, zašto kažem mlađi? Ja sam primao zadovoljstvo da sam na ovu temu, što hrišćanstvo i film, što hrišćanstvo i umetnost, što hrišćanstvo i estetika, već kako god, govorim na više mesta. Često sa nekim, naprimer, mladim studentima Bogoslovskog fakulteta, na njihovoj filmskoj sekciji, na primjer. Zatim u Bosni, da sam govorio sa Franjevcima, u Franjevičkoj gimnaziji. Tako da sa opet različitim ljudima, sa mojim prijateljima, protestantima takođe, koji su... Svi su se interesovali za taj pristup, zašto je umetnost danas bitna za teologiju, za posledovanje teologije, za možda misiju hrišćansku ili već kako. I sad postavio se pitanje zašto to zbunjuje ljude, zašto zbunjuje ljude, upravo čak i Romilo pomenuo i u ovome i nekom razgovoru da je malo to kontroverzna, neobična tema. Obično kažeš da estetika mi je, naravno, prvi primat, kako kaže moja profesorka Divna Musanović, kaže kad kažeš da ste estetičar, ljudi misle da se bavite estetskom hirurgijom. Pa se kad postoji kongres estetičara Srbije, onda se kolege iz estetičkog društva bune, zašto njih nisu pozvali, oni su zapravo kongres estetičnih hirurga, jeli. Tako da prosto nam pade na pamet nešto što je spolja lepo, onako, simpatično spolja lepo, sa eventualnim konsekvencama koje mogu biti od erotske lepote do nekakvog samodovoljne lepote, dakle ukrasa ili već nečega što je samodovoljno, onog lapulara, jeli, ili nekog dizajna, nečega što je bezvredno, što ne govori ništa o smislu, ne svedoči ništa o smislu života. Što je to razbivnika koja je do izvesne mene u redu, ali ima svoje ograničenja. I sad kako hrišćanstvo koje se bavi osnovnim pitanjima smisla, jer može da ima neku vezu sa estetikom u tom. Sad hrišćanstvo, ja sam na fakultetu na kom radim, već u kursu estetike koji držim, na primjer ugostio i islamskog teologa, dakle šiitskog islamskog teologa, mog prijatelja Muamera, koji je govorio, na primjer, iz islamske perspektive o estetici. Dakle, to je različito neko. Kod nas ali on se uopšte nije libio da i sa stanovišta islama govori o estetici. Naravno, islamski pristup je bio nešto drugačiji. On se zasnivao možda direktnije na nekim, na tečku što mi vidimo kao antički uzori shvatanja lepog, koje počiva na harmoniji, na nekom skladu.
Međutim, kod nas u hrišćanstvu je to malo otišao nekim drugim putima. Na koji način? Kad govorimo o estetici u hrišćanstvu, otprilike neki pristup koji bi mogao da se iščita je sledeći. U antici, odakle mi sve crpimo, s cijela naša kultura, civilizacija, iz tog antičkog sveta pojmova, načina razmišljanja, formi razmišljanja, kategorija, estetika kao takva nije imala svoje mesto, ona prosto nije postojala u eksplicitnom smislu, nije postojala tada estetika. Aristotel je napisao knjigu Nikoma kao etika, napisao knjigu Poetika, jeli, ali nije napisao, koju je isto predajem takođe svojim studentima, ali nije napisao knjigu koja zove Estetika, kao ni Platon ostalo i tako dalje. Znači, napisao knjigu zove o ljubavi, koja govori o lepoti, ali nije govori o estetici, ona je nastala pozno. I to sam na Baumgarten, jel je to napravio, dosta pozno, kažem, u nekom mnogo novijem vremenskom periodu, i to iz potrebe da je zastavljena naučnost, ova paradoksalna estetika je nastala, što je možda neobično nama danas, kao nauka koja je zapravo trebala da istakne nauči značaj filozofije, mogućnost da se pozitivno zapravo pristupi filozofiji kao pozitivnoj nauci. Zašto? Sad, to je povezano sa ovom temom zaštite za hrišćanstvo, paradoksalno povezano Baumgartena, kao za naše stanovište jednog pozitivističkog autora, šire gledao pozitivističkog, sa hrišćanskim izvorima estetike, bilo uslovno. Kako? On je smatrao estetika, dao je naziv estetika tom oblasti razmišljenja, po estezis, znači čula. Znači ono što je, se tiče čulne percepcije, znači čulne percepcije stvarnosti. Znači estetika je ono što se bavi čulnim poznavanjem stvarnosti, čulnom percepcijom, čulnim prijemom stvarnosti. Dakle, to je ono što je estetika primarno, kako je on to video, naravno. Znamo da čulno saznanje je dosta kontroverzna tema bila od antičke filozofije za hrišćanstvo, jer čulno smatra najnižim oblikom saznanja, praktično. Prosto je najniži, čulima ne može ništa poznati, jer čula poznaju samo ono što je spoljašnje i ono što je promenjivo, ono što je truležno, ono što ne traje dugo, što je prolazno, što je promenjivo, što je nepoznano. Jer pitanje, znate, mi kad nešto gledamo, čuli, kad nešto gledamo ili slušamo, pitanje na koji smo mnogo ustali tog dana, da li imamo temperaturu ili koronu, da li smo trenutno nešto indisponirani da se iznervirao partner ili tako i partnerka, i u tom smislu nemamo dovoljno sposobnosti da kažemo da ono što sada čulno principiramo, da je to zaista to. Takođe, vidjet ćemo vrlo različito stvarnost, čak na nivou boja. Romilo, ja ćemo sada, kad bismo pokušali nezavisno opišemo ono što vidimo, prilično različito opisali ono što vidimo. Dakle, uslovljeni smo svim mogućim unutrašnjim i spoljašnjim faktorima. I sad, naravno, u tom smislu, sad on je hteo u jednom novom vremenu da istakne vrednost tog čulnog saznanja, da čula imaju određenu spoznanje. E sad, naravno, hrišćanstvo tu ima nekak pokušaj da se rekonstruiše, nekakva hrišćanska estetika bi mogla da krene odakle. Dakle, kao kasnije pokušaj da se rekonstruiše nekakav odnos hrišćanstva prema umetnosti. Kaže se često da je odnos hrišćanstva prema umetnosti bio negativan. Imamo primere za to u ranom hrišćanstvu. Poznat je možda Tertulijan, njega smo još radili u srednjoj školi u filozofiji, ko se seća. Imamo čitave proteste protiv tadašnje umetnosti, naravno pozorišne. Naravno, to je bilo reakcija tada, kažemo, ranih hrišćana prema, da kažemo, upravo tadašnjim, pre svega, izvođačkim umetnostima, dakle, pozorištu tadašnjim, koje zapravo pre nego pozorište je bilo ono što mi danas smatramo gladijatorskim igrama, dakle, gde su čak ubijani na sceni ljudi mučeni, gde su seksualni, penetracije se dešavaju na sceni, znači to kao pornografija danas ili reality. Prosto imali smo takav oblik umetnosti i hrišćanstvo je, hrišćanski autori su imali, pre svega zbog posticanja strasti koje tako umetnost ide, koja je previše plotska, usmerava nas ka temu, onom plotskom značaju, nižem značenju, zbog strasti koje postiče, odbacivala takvu umetnost. No, međutim, naravno, iz određenih razloga koji se mogu smatrati u užem smislu etičkim, moralnom i tako dalje. No, međutim, hrišćanstvo, hrišćanska estetika je kasnije, naravno, imala problem, naravno, zbog starozavetnih zabrana, ovakvih i onakvih, to možemo tačno naznačiti, prikazivanje lika Božijeg, sajim tim lika svetitelja. Praktično, imala je promjena koja konstituiše svoj odnos prema umetnosti. U početku on može da bude shvaćen kao negativan, no međutim, on se suočava sa potrebom korišćenja slike, odnosno preispitivanja da li je slika može da se koristi, kao i korišćenja, da kažemo, celokupne aparature, simboličko-vizualne aparature, uključujući i obrednu ritualnu,
Da li je, da li je opravdano koristiti sa onim signije, sa simboličnim značajem u bogosluženjima ili u bilo kojoj civilizaciji, u arhitekturi itd. itd. Da li je to prosto kršenje zapovesti Starog Zaveta da se ne prikazuje lik Božji i Božijeg delovanja u svetu, ili je to, da kažemo, samim tim idolatrija, pokušaj da se nešto što je neopipljivo i neizrazivo čulima na neki način u čulnom smislu izrazi. U tom smislu, kada govorimo o estetici, upravo je čulni element vrlo važan, kako god estetiku tumačili. Mi nešto, mi estetski proizvod estetskog delovanja ili estetski fenomen ne možemo percepirati ako on, ako, osim čulima. Znači, mi ako stvaramo umetnost, on estetski fenomen, zašto? Mi ga stvaramo od geomaterijalu, ja neku skulpturu, čak i muziku, ono je trepereње vazduha, to su čulni, to je materija. Dakle, u nekom materijalu koje mora biti dostupno čulima. Samo tako može postati umetnost. Dok je umetničko delo, dok je priča ili slika, samo u mojoj glavi, ono još nije umetnost. Dakle, ono nije umetnost. Tek kad je napišem, izvajam ili već snimim, to može da bude umetnost potencijalno. Dakle, ona je ostvarila u nekom materijalu i čulima je dostupno. Dakle, postoji taj čulna veza između primaoca, samo, znači od dela, dakle nekog materijalnog predmeta, i nas koji smo to delo, hajmo reći, stvarali, makar bili pojedinačno ili kolektivno stvarali, znači kolektivnih umetnosti. Dakle, čula su jako važna. I sad u čemu, ako odbacujemo čulu a priori u nekom dualističkom smislu, jeli, odbacivanje svega čulnog materijalnog i tako dalje, umetnost će biti nešto u najmanju ruku nepotrebno. Nešto što u onoj platonističkoj, kao se to često tumači tradiciji, može bude odbačeno zato što prvo je nepotrebno, ne govori ništa o istini, o stvarnosti. On je samo mimesis mimesisa, dakle, on je samo podržavanje i podržavanje. Dakle, ako imamo onaj primjer jeli, iz države Platonove, koji je bitan estetički spis, među ostalog, ako, kažemo, imamo ovaj sto, imamo sliku stola, imamo ideju stola. Slika stola je dvostruko udaljenija, ontološki gledano, sa stanovišta bića, sa stanovišta svog postojanja, od ideje stola, stola kao takvog, nego što bi to bio realni sto koji je napravio majstor. Ako tako gledamo, umetnost ima nisku spoznanju vrednosti. Ona ima nisku etičku vrednost u tom kontekstu, jer ona postojeće strasti, ne vodi nikog saznaju, dezorijentiše nas, vezuje za ovaj svet, ukopava nas za ovaj svet ovakav kakav je, i to je sumnjivo. Da ne govorimo kad mi nešto pravimo materijalno i svakako to je što znači, nešto govori o transcendentnim realnostima, mi možemo da smatramo da nas to onda vodi u neku vrstu idolatrije, da zamenjujemo Boga, ili neke druge oblike smisla, kako to videli, nekakvim prolaznim okvirima koji imaju možda i potencijalno ideološke konotacije. U svom slučaju, zavodljive, blago reče, tako popet i zavodljivost iz estetskog fenomena je vrlo važna. I sad, hrišćanstvo, naravno, hrišćanstvo je ključan, ako se bavimo estetikom, što su i radili u celom procesu opravljavanja ikona, u tom ikonobaračnoj krizi, gde ste odbacivali ikone s jedne strane, s druge strane branile, jer u slučaju momenta je bilo da je estetski fenomen, današnjim rečem rečeno, ili umetnost kao takvu, pa i estetsko percipiranje stvarnosti, može da opravdava upravo činjenica da se u hrišćanstvu, dakle, naša vera počiva na obraćenju Gospoda Isusa Hrista kao drugo lice Svete Trojice u telu. Dakle, mi smo imali Boga u svojoj punoći, možemo se postojali u telu. Dakle, on je bio u telu u jednom istorijskom vremenu, periodu, i on je jeli, kao tako živeo i bio opitljiv, bio je samim tim i podložan predstavljenom, i vizualno predstavljenom, da je tad postoje fotoaparat, kao što danas postoji, mi bismo mogli da ga fotografišemo. Kao što danas imao fotografije, ne znam, svetog vladike Nikolaja Velimirovića, Jovana Šangajskog i slično, dakle nekih svetitelja koji su to skoro živjeli, imao fotografije, imao filmske zapise, tako dalje. Imali bismo i Hrista da je tada postoje tehnološka mogućnost, tako što bismo zabraženu glas, tako da je postoje gramer. Ali, u tom smislu, samim tim to daje opravdanost. Dakle, Boga, koga ne vidimo, koji je samim tim nespoznatljiv, u čulnom smislu, nepostavljeno, sa svojim suštinom, kako to imenovali, prirodom, ako ne možemo da ga percipiramo, možemo njega dok je živo u istoriju telu Hrista. Takođe, svetitelji su obožene ljudi koji su živeli, dakle, u telu, u ovom istorijskom vremenu, u ovom periodu. I naravno, to je otprilike bilo negde, je s jedne strane opravdanje, naravno, estetike u hrišćanstvu. S druge strane, dosta veliki impuls je u estetskom tumačenju hrišćanstva opet vezan za predstavljanje. Druga jedna linija koja se bavila tekstom, pre svega tekstom, bogonadahnutim tekstom svoje pisma,
kasnije, naravno, i određenim tekstovima koji su proizilazili iz tumačenja tih tekstova. Bogodanov Svetitac, to tumača pisma pre svega, ali i asketskih autora koji su dočeli sobstveno asketsko iskustvo. Mi zapravo imamo vizualni fenomen percipiran, dakle, na taj način. Dakle, šta mi zapravo, sad, postavi se pitanje, šta mi zapravo slikamo? Ako je, dakle, zabranjeno slikati Boga Oca, jer ga ne možemo vidjeti. Svetog Duha možemo samo simbolično slikati u obliku u kojem je napisano pismo, da se pojavio takav oblik, u golubi, tako dalje, ili vatre, plavajući grba, možemo slikati Hrista. E sad, naravno, ono što je ostalo, je da bi stavio, pored pobede, naravno, je bitan impuls bio upravo da objasni delovanje Svetog Duha i bilo upravo kasnije ono što mi znamo, uglavnom čitajući ili slušajući, pa ili sam najveći ovako da nakon Svetog Grigorija Palamu, dakle, koji je govorio o toj nevidi, odnosno nestvorene svetlosti, koje, da kažemo, dole Svetog Duha i koji mi može određenu postaje principirati kao fenomen i koje prožima sve postojeće. Umetnici jako vole Palamu. Oni prepoznaju tome tu njihovu želju da vide nešto iza stvari, da vide svetost u ljudima oko sebe, da vide da ljudi nisu samo nekakve životinje, kreature ili maske oko njih, nego ono što umetnik obično osjeća i kad je mlad i kad počinje umetnost, a možda zato je postao umetnik, da zapravo ljudima vidi neki sjaj, neku prirodu, neku, kako bi to neko kolokvirao, neku dušu koja zapravo prevazilazi njihov spoljašnji lik. I zapravo u tom smislu ta preobraziteljska element tog delovanja Svetog Duha kroz blagodatne energije Svetog Duha, odnosno svetlosti energije Svetog Duha, zapravo neki način jako važan za umetnost. Pogotovo kada se gleda, i naravno treće je eskatološka vaskrsna perspektiva, dakle, koja opravdava, dakle, odnosno daje mogućnost i pre svega vera u vaskrsenje, da, dakle, pre svega mi večno živimo u telu, dakle, da se preobražuje tela, dakle, ništa ne nestaje kao tako, nego se preobražuje u neki dolji oblik postojanja. Dakle, u tom smislu materija ne propada nikada, ona se preobražava. Znači, samim tim po sebi nije grešna, ona se preobražava, ona se premešta iz drugog materije, ali ne gubi svoja određena svojstva, dakle, i ne gubimo mi svoje identitete u tome kao lične identitete. To je jedna jako važna stvar kada govorimo o tom, dakle, elementu. Znači, možemo reći da potiče da opravdanje umetnosti ili estetskog proizilazi s jedne strane od obraćenja Gospoda Isusa Hrista, znači, čini se da on bio u telu i telesno mogu isto telo percepira, zatim od palamističke, mističke i asketske priče o zapravo energijama Svetog Duha koji deluju u svetu u trenutku i naravno s tim u vezi vaskrsne eschatološke perspektive, zapravo vaskrsenje kao preobražaja cijele tvorevine, ne samo čoveka, nego i svega živog i svega stvorenog, celokupne tvorevine, nečem drugačijem, ne znamo tačno kako, to su velike misterije, ali zapravo nečemu drugačijem. I zato to prvo podrazumeva, da kažemo, osjećaj umetnika da svojim radom na neki način doprinose preobražavanju te stvarnosti. Na neki način njihovo delovanje, što ruski autori, naravno teoretičari, vole simbolisti, naročito oni stari srednjeg veka, su smatrali da umetnost na neki način može da učestvuje u tom preobražavanju stvarnosti. Da umetničko delovanje jeste na neki način spoznajno, ali čak i ontološko spoznavanje, preobražavanje stvarnosti. To je jedan bitna vera umetnika, ali generalno opet je to s jedne strane što je jako važno, opravdavanje materije, znači ko umetniku potrebno. Jer ako vi ukinete bilo kakvu vrednost ili čak proskribujete kao štetno, kao demonsku ili kako god to nazvali, čulnost i materijalnost, vi zapravo imate problem sa opravdavanjem umetničkog ili opravdavanjem bilo kakve spoznaje zastavljene estetici. I sreća stvar je opravdavanje, što je kasnije bilo poznato možda nama koji smo ulazili često u hrišćanstvo preko Berđajeva i religijskih filozofa, mnogi su to radili ovde, na primjer, to počeo se objavljuje, prosto čitali njih, pa onda možda neke teologije, je bilo to opravdavanje stvarnošću, usko stvarnoštvo. Dakle, iz toga da je to uverenja, da je čovek u hrišćanstvu stvoren kao po obrazu i podobi u Božjem i da on učestvuje na neki način, sastvarava Bogu i učestvuje u stvaranju neki način i pomaže, možemo reći, Bogu stvarnost, dakle, učestvuje u stvaranju. Znači, neki način stvarnoštvo ljudsko i može da bude opravdano stvarnoštvo hrišćanstva, kao stvarnoštvo, ne kao nešto nemekljivo, sumjetno, gordo, mi se takmičimo sa Bogom i tako dalje, nego može da bude upravo da ima svrhu, ontološku svrhu, ne samo vremenitu svrhu, nego potencijalnu i večnu svrhu. I sad tu imamo dva, i oni će završiti, pustit ću Romilu dalje tok,
Zapravo tu imamo dva problema. Dakle, da li umetnost i bilo kakva estetska spoznaja imaju trajnu, večnu vrednost? Da li mi, stvarajući umetnost, percipirajući umetnost, kao primaoci, učesnici umetničkog procesa, da smo reći, radimo nešto na svom spasenju i večnom životu ili ne? Da li to što prođe, što je možda okej, ali nas možda odvraća, možda nekad i upućuje ta toj stvarnosti, ali zapravo ograničeno, ili ipak ima, da li tebi ne kaže spasamo delujući kao umetnici, ne samo koji su parodni umetnici, pa ipak mogu da se spasu, oni smatruju da umetnici ne mogu da spasu, to je gornost, to je stvaranje, to je uranju materiju, oni ako se toga ne odreknu, oni moraju gotovo propasti, jer je u večnom smislu, no međutim, da li, ne samo to, da je to možda se spasa ako živi jednim vrlinskim životom, nego da li to samo stvarnost umetničku delatnost, pa i estetski oblik odnosa prema svetu i ljudima, može da to bude bitan zalog njegovog spasenja. I druga stvar, je u predstavljanju možda umetnosti najveća kontroverza, zapravo kada kažemo da predstavljamo nešto, kolika je ta mogućnost. Mi kažemo, možemo Hrista predstaviti u liku, ali kad predstavljamo, šta zapravo predstavljamo? Šta zapravo, kako mi možemo na jedan konvencionalan način, u materiji, u slici, predstaviti Hrista kao gospoda? Ne samo kao istorijsku ličnost, dakle vas, mene, ovde, znači nas konkretno možemo verno predstaviti, ali da li možemo predstaviti nekoga ko je svetitelj, baš kao svetitelj, ne privatna ličnost Nikole Milikijskog, nego svetog Nikole Milikijskog. Kako mi možemo znati, ako zanemarimo samo simboliku spoljašnju oreola nimba, da mu se kaže to je svet i mi verujemo da je to, nego da li zaista nešto u ličnom postupku i u našem odnosu prema tom slikanom liku nas povezuje sa tim svetiteljem koji živi u večnosti i na neki način šta zapravo mi slikamo, na koji način mi možemo kroz umetnost koja je u materiji i koja se služi istim konvencijama, možemo izraziti Hrista kao Boga čoveka, ne samo kao čoveka za koga možda verujemo da je bio i Boga čoveka, ali mi to u slici ne vidimo i ne možemo po sliku da svedočimo. To je jedna važna kontroverza, ili pak ne. Dakle, da li tu i zapravo šta slikamo? Da li slikamo vaskrsno telo, što je popravna teza Leonida Uspenskog, da zapravo to što mi slikamo neko nije zapravo vaskrsno telo. Neki autori kao Jorgos Kordis, na primjer, savremeni grčki ikonopisci i teolozi ikone, smatruju da je to pogrešno, da mi zapravo ne možemo slikati vaskrsno telo, mi ne znamo kako ono. Možemo slikati samo što možemo da vidimo, što nema čulno ovim čulima koje sada imamo podnožu recepcije, a da zapravo ne možemo slikati vaskrsno telo, ne vidimo, ono kaže mi slikamo ipostas, slikamo jednu određenu konkretnu ličnost, prevođuje konvencija po kojoj mi znamo da je to taj i ta ličnost, ne neki svetitelj, nego taj i taj konkretan svetitelj. Dakle, to su osnovne kontroverze, znači priroda stvaralaštva u ulogu spasenju i naravno ušte mogućnost stvaralaštva da kroz reč, kroz sliku, kroz nešto što je materijalno čulni element, prikaže upravo tu prepletanost, dakle, taj karakter, dakle, božanski karakter stvorenog sveta i njegov put ka, evo to, njegovu vaskrsnu perspektivu, liturgijsku i svetološku perspektivu, da je nešto istovremeno jeste, bilo i biće, i nešto je i jeste istovremeno kao Carstvo nebesko ovde sada sa nama, ali i tek će biti. Dakle, da li je moguće umetnosti da to uradi, on eventualno vodi samo do vrata hrama, ima izvestu samo isključivo katihetsku eventualno dimenziju, da nas upoznane popularno način sa postavljeno hrišćanstvo, znači tamo dosadne i naporne i često arhajiče teološke knjige, nego ćemo se u tim upoznati preko romana, filma i tako dalje, mi ćemo jeli film o Isusom životu, umjesto čitamo evanđelje na mahajičnom jeziku i to je lepo, a s druge strane, da li zapravo nešto drugo činimo time. Ja bih još imao neke odgovore na to čemu umetnost može da služi našem vremenu, baš iz ove perspektive koje su ljudi često interesovala, ali ja bih volao da Romilo, koji je vrlo, da kažemo, vrlo slučaj za ovu temu, volao sam s njim da pričam o ovome, zato što je on neko znate koji dobro su ljudi koji ste i ko se upravo, koji je sam umetnik i koji je pisao jako lepo. Umetnosti meni su njegovi, jer dok još nisam ga ni poznavao, mnogo ranije, dok je, mislim, to bilo u letopisu Matice srpske, gde već su ti vaši tekstovi bili o Prustu,
to je za mene bila jedna velika podrška onoga što sam ja tada radio. Ne kažem da sam ja na bilo koji način ne takmičio se sa Romilom, mislim da sam dosegao nivo, niti sam išao njegovim putem, ali u svakom slučaju nešto što je meni bilo hrabrujuće da se može pristupiti umetnosti, pogotovo što je to radio jedan teolog, dakle, neko ko se nije sramio da se time bavi, iako je školni teolog, što ja nisam, pa imam izvestan izgovor, eto ja sam posto nešto drugo. Izvolite, Romilo. Nisam ja baš neki teolog, ja sam samo doktorirao teologiju, ali sigurno sam od toga svetski žalost. Sad kad ste master, vi ste onda to, znate. Tako da je možda to srećan okolost, možda i nije, ne znam. Ali me zanima, mislim, pomenuo si Baumgartena, to je 17. vek. Da. A sveti otci, bar ovi na istoku, prestaju da pišu u 14. veku. Kako je moglo da se desi, recimo, da niko od otaca se ne bavi sistematskim razvojem teme lepo, to jest estetikom. Da, zaista se ne bave, da, to je tačno, to je tačno. Zašto, ovako, šta je tome uzrok? Pa mislim da je to, sa što ja znam, evo sad malo proviziju, mislim, kulturni kontekst, uvijek je to kulturni kontekst. Znate, kulturni kontekst Baumgartena je bio jedan, to je već kretano nauka, znači autoritet nauke kao racionalnog poznavanja sveta i empirijski merljivog. To je bio kontekst. I on je video u toj čudnoj pretenciji, estetskom, u najširom smislu, ne samo kao teoriju umetnosti, mogućnost da mi zapravo kroz estetiku možemo nešto saznati o stvarnosti, o nekim osobinama te stvarnosti, ali to je prosto bio jedan kontekst u kojem prosto, to nije radio iz, da kažemo, nekakvih religijskih pogleda, on je radio zaista iz ono što bismo danas rekli cijentističkih ili empirističkih ili pozitivističkih pogleda, uskoro sve to polarizacijama, to je malo anahrono. Dok verujem da kulturološki kontekst koji u Vizanti ima otpora prema sistematizovanom znanju u tom smislu, mislim da ima otpor, to ti bolje znaš, u tom smislu, prema toj vrsti sistematizovanog znanja. Mislim da sistem u pomenu po vizantijskoj filozofiji je bio nešto drugačije nego ono što je prihvaćen kao sistem. Da, nisam sistem da govorim, ne pominjaju se uopšte. Oni su nisam pomenuo. Oni se ne bave pitanjem lepo, mislim na neki... Oni se bave sporadično. To kao da je, znači upravo si ti postavio onom nekom onom eksplikaciji vrlo lepoj koji si napravio za ono naše veče koje je pročitao na sajtu ili Facebooku. On vidi zapravo kao kakav odnos između dobrog, lepog dobrog, lepog istinitog. Dakle, interesantno da platonistička tradicija Platon se nije ljubio toga. Dakle, u antici imamo, dakle, tu je Aristotela drugačije, drugo Platona, mada je Aristotela opravdava lepotu na drugi način. Zapravo, on nije imao problem da, na primjer, u karijeru lepote, a često i ljubavi, dakle, vidi tu spoznaju ontološku snagu. Dakle, mi zapravo čak i uzvišeno. Niko zle potu se neki način spasao u Gozbi koje su svi čitali u srednjoj školi već ovako ili onako razumevajući, mi zapisno imamo u lepoti i ljubavi tu sposobnost da se preobrazimo. Dakle, da se preobrazimo i to je jako važno kao celovite ljudske biće. Na neki način naš etički život, ekonomski život, čak i spoznaje koji je vezan samo za racionalnu spoznaju je nekako ograničen. Estetika nudi jedno mogućnost upravo učešća celovitog čoveka spozna istinu, dakle, koji uključuje i telesno, i čulno, i da kažemo sve one nivoje, dakle, osjećajno, racionalno, strasno, one tri nivoje. Da zapravo nije reč samo o opravdanju materije, kao što sam sad učinio, nego reč o opravdanju čoveka. Čoveka, upravo to je jako važno. O opravdanju konkretne ličnosti. Upravo to sam hteo da kažem kao važno sistem. Šta isto opravdava? Koja antološka može da bude opravdana? Apsolutno. Jedino ako u njoj ima nešto što nema u njenom tvorcu. Inače, si tvorac ponavljao. Da, da. To je zanimljivo, više ovo je sad dodatak na koji ja nisam imao sad u novomu, koji Romilo voli, ne pominjao ranije, tako da to je sad njegov ekskurs, ali koji je zanimljiv. Dakle, upravo stavljaš jedno od opravdavanja i tradicijom opravdavanja estetičkih umetnosti i stvaralaštva kao takvog je upravo te ličnosti, ta personalistička tradicija, najšire, opet pominjaju Brđajeva koji je šire poznat ili ko nije teolog, i on njegovi često na drugim temeljima, na BME-u i gnosticizmu, raznim oblicima, drugim na nemačkom zonu. Rekao sam ovo zato što ne citiraš ovdje Brđajeva u svojoj knjizi, ali ne citiraš Bulgakova koji je Brđajeva i koji kaže umetnost ne traži da upotpuni realnost ili da stvori uporedo s njom novo biće. To bi bilo neplodno luciferstvo. Ono želi da pokaže njenu reč, ideju, misalni lik. Šta da znači? Mislim da. Nije jasno. Ne razumem Bulgakova. Pazi, to je dosta važno, jer pazi, uvijek postoji, vraćamo se u antiku, jer se uvijek moram vraćati, postoji jedan stav, on zapravo misli konkretnu raspravu koja postoji u estetici, u poetici, u filozofiji, teologiji, kako god. Bilo kom pitanje koje se pavi teo mimesisa, dakle, tumačujem Aristotelovog pojava mimesisa, podržavanja, predstavljanja.
ovaj, ili odigravanje, kako je naš profesor Vava Hristić ovo kaže. Jer udvajanje, zato zašto je nama, da li ako je podržavanje, šta će nama, to je problem film, ja sam bio filmom, pa dosta u knjizi govorim to, čemu film, ako on samo odraz realnosti, mehanički obraz realnosti, ako on udvajanje, već imamo realnost, šta će druga realnost? Ali šta je sam kaže, kao što znaš, da umetnost nije priča onome što je bilo, nego onome što može da bude. Da. Što je razlika. To je naravno, ali mi golemo tim pedasom. A šta znači podržavanje? Ako je podržavanje mehanička kopija, čemu će nam kopija? Onda mi odražavamo ili se udaljujemo od realnosti, ono govoru podržavanje i podržavanje, šta će od toga, ili udvajamo, kaže luciferovsko udvajanje, da još šizofrenu, mi udvajamo stvarnost, kao da smo zadali stvarno u veštačku stvarnost na naš veštački život, koji nas dodatno odvaja od istine. Znači, postoji ta problem sa umetnošću, sa percepcijom umetnosti kao nekog iluzivnog sveta. Mi stvaramo svoj svet koji nas odvaja od realnosti. Što u njenom ekonomsko, pragmatičnom smislu, da jeli, nećemo se mnogo leba nesti od umetnosti i čitanja knjiga, nego i u smislu, ako mi su vrlo pragmatične, i učas ovdje vištinama, nego i u smislu da praktično se obraća od nekih zaista i možda pitanja smisla višeg, nego nas tako, idemo se kao deca u pesku. Dakle, to je jedna mogućnost koju, da kažemo, oni imaju. I sad tu se traži da zapravo umetnost, zapravo to nije tačno, nego da neki način podržavanje jedan model stvarnosti koji otkriva u stvarnosti veđe mehanizme, veđe struktura, veđe ideje koje nam tu stvarnost objašnjavaju. Dakle, prosto nam objašnjavaju tu stvarnost. Znači, ali koji u toj stvarnosti već postoje? Ne, molim. U toj stvarnosti već postoje? Da. Pa oni postoje, ali mi ih konstruišamo. Poznani proces je uvijek neka vrsta konstrukcije. Mi ga modelujemo i konstruišamo. To je taj dvostruki odnos. Znači, mi uočavamo stvarnost, ona ne postoje kao takva, jer mi ga poznamo. Znači, kao struktura ove čaše, mi je konstruišemo, ona je napravljena kao takva. Znači, mi dok ne nacrtamo, ovi žaci drašne načine, ne grafikone, ne znam, šematske, možemo predstaviti drašne načine, bilo koji predmet, da i predmet spoznaje. Znači, to je ozbiljno pitanje, zapravo spoznaje metodizacije, koliko je jedna abstraktna. Da, zašto ti to pitam, upravo zbog Kanta, jer on kaže da mi ne možemo da spoznamo stvar po sebi, to je ona je neumerena, nego da svaki čovek ima tu moć rasuđivanja koja je jedna umetnost skriveno našem umu, preko koje on na svoj neponovljivi i osobit način saznaje svaku stvar oko sebe. Znači njemu stiže bukvalno poplava informacija koje njegov um prerađuje na jedan neponovljiv način. I upravo kaže da je to jedna vrsta umetnosti. E, upravo to. To je nekada i moja, ono što sam sad najavio, dakle, ti si odlično sad najavio, ono što sam ja hteo da opet pomenem. Dakle, da dovedeš novu ličnost u perspektivu. Dakle, da prosto stvaralaštvo, zaista stvaralaštvo, kako u toj predstavničkoj tradiciji, potiče od ličnosti, da sposobiš čovjeka da bude ličnost. Da je stvoren kao ličnost, odnosno ka ličnosti, da može da bude ličnost i da zaista bude jedinstvena i ponovljiva ličnost. To je najveća, vjerojatno, tajna, da kažemo, kritičnom slučaju čovjeku, da je život samo jedan u ovom svetu i da smo mi apsolutno u istoriji svet kako god ona trajala, ovoliko nekoliko godina, veko, milenijuma, večno ili sa prekidima, ovim ciklusima, ona je praktično jedinstvena i neponovljiva. Mi živimo samo u ovom životnom svetu i to je to. Što uradimo u ovom svetu, radimo u ovom svetu, kasnije možda ulazimo u neke druge oblike postojanja, ali ili nivoje ili kako god ih zvali. Dakle, mi smo tu kao mi čuvamo tom našem putu izvestu ličnu pečatu, izvestu personalnost, individualnost, dakle, mi dalje čuvamo izvestu vrstu ličnog identiteta što god on bio. Dakle, i to opet hrišćanstvo kaže ličnog identiteta u potpunosti jer se preobražava i naše telo. Dakle, ne samo u nekom abstraktnom smislu i tako dalje. Dakle, to je jako važna stvar u hrišćanstvu i napravo ono što sam ja govorio, baš kad pominjao sam u Franjevačkoj gimnaziji kad sam sa katoličkim teolozima, bilo još neki tu muslimana i ostalih, govorio, njima je isto bilo zanimljivo to, dakle, jedan paradoks koji postoji u spoznaju bilo čega, znate, svi se mi bavimo ovde, evo i ovde su i teoretičari i književnosti i tako dalje, svi se mi bavimo time kako svi naučnici egzaktnih i humanističkih nauka, tako zvani, kako da pomirimo tu složenost, beskrajnu složenost sveta, razmacamo svih stvari, ogromnu složenost koju se gubimo, sa izvesnom neminovnošću sistematizovanja svega toga, abstrahovanja i generalizovanja. Dakle, abstrakcije, abstrakcije koje nemilo za spoznaju, jer nas bi ugušio taj nevjerovatan priliv svih mogućih senzacija. Mi ih prerađujemo, uključujući na estetski način. Dakle, da bismo uopšte mogli da živimo u ovoj stvarnosti, to nekad radimo sa konvencijama, ne samo našim biološkim substratom, našim biološkim genetskim materijalom koji nam daje određene čudne osobine u tom prenošenju, nego koje nam posleduje to prenošenje, nego i u smislu kulturnih naslaga,
svega što nas je formiralo u životu, mi zahvaljujući tome filtriramo tu stvarnost, da bi se uopšte mogli da živimo, da bi se uopšte potpuno iskupili. I sad, s jedne strane, kad se poznajemo, i kad govorimo o hrišćanstvu, ja sam uvijek u jednom nedoumici, kad govorim pošto je nekakav opšti iskaz, uvijek se suočavate sa složenošću, ogromnom složenošću ljudskih bića kao neponovljivih i posebnih i samostalnih ličnosti, koji su svaki na neki način svet za sebe. Znači, ta činjenica da vi možete kada govorite o bilo čemu, a kada se tiče ljudi, da vi stvarno morate da govorite uopšte o vezi granice, dakle, i tačno je da su svi ljudi, da ih nešto spaja, dakle, spaja ih od biologa, porekla da su oni ljudi, su homo sapiens, što bi se reklo, jeli, da imaju istu osnovu genetsku strukturu, čini ljudima, ne žirafama, i s druge strane, imaju nešto što ih spaja od nacionalne, verske, predstavno toliko uverenje ili već čega god, do pripadnosti zajedničkim obredima, inicijacijama, uštenjima ili izvestnim formulama koji ima islam, jel, i položenje u religiju, to je druga priča. Dakle, a s druge strane, uvijek se slučajte, s jedne strane, sa tim da pokušajem da govorite uopšteno ljudima i da dajte neke opšte zakonomernosti, mi konkretno, preko svega kulturnom politikom koju radim se isto suočavamo sa tim, a s druge strane, između toga da zaista otkrivate u svakom čoveku jednu potpuno neponovljivu, neki način neponovljivu svet koji zaista na vrlo radikalan način percipira stvarnost različita od bilo kog drugog i da je ta svodljivost teška. Dakle, pokušao da svodljujući način jednog možda višak konformizma. Ako opet pokušao da je produkuje, da se prilagodi ili opšte mišljenje, da guši to nešto, ili opet da neki način to nešto pretvori u jedno ludilo anarhiju koje razdela svaku moguću zajednicu ili prosto autizam u koji ide bilo kakvo opštenje. U tom smislu umetnici imaju jedan karakter da u ljudima, mnogi umetnici, ljudi postaju umetnici, što u stvarnosti vide nešto iza njegovog spolješnjeg lika, pre svega u ljudima, rekao bih, nešto iza njegovog spolješnjeg lika. Oni znaju da taj čovjek nije samo to što oni vide, oni osjećaju njemu nešto drugo, kako god oni to videli. I s druge strane, oni imaju potrebu da svakom čoveku da izvesne mere pristupe kao pojedinčne ponovljive ličnosti. To je jedan osjećaj koji možda neko ne može da nam obstakno, ko nema to iskustvo, bar ponekad, možda se to uvek krije jednu vrstu, ono, razlog čega volim umjetnost zbog onog osjećaja da veliki pisci se obraćaju baš nama, baš konkretno nama i da nešto nama konkretno govore, premda je to delo koje, ne znam, čita i voli i menjilo je živote hiljade manje. Dobro, mislim, velike umjetnice prikazuju sve što vide, sve što se prikazuje u njihovom umjetničkom delu kao neponovljivo i novo, znači, od ove čaše, ne samo od ličnosti ljudske, nego od ove čaše, znači oni imaju, imamo mrtvu prirodu u kojoj se prikazuje nešto na izgled potpuno banalno i koji je motiv, recimo, nekog umjetnika, ne znam, holandskog i 17. veka da prikazuje neku mrtvu prirodu gde nema čoveka. Znači sve što oni prikazuju, prikazuju na jedan potpuno novi način. Da, to je ono, pa mi smo često si primjerili, pravdatelju Van Goga i tako dalje, kad vi iskrivljujete stvari. Beli Luka, jesmo Van Gog slika Beli Luka, zašto? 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 On slika svoj način. Mi često govorimo o Van Gogu, mnogi pravoslavni umetnici, ikonopisci vole Van Goga, jer vide tu mogućnost unutrašnje svetlosti koju izbijate, koja gde se samo preobražava, vidite da tu nešto cepti, da vatra gori iza tih stvari. Dakle, tu prosto osjećate nešto. I tu imamo jedan sistem preobražavanja. Vi kako god slikate u stilu, da li slikate nekakvim hiperrealizmom ili akademskim realizmom, ili nekakvim vrlo ekspresionističkim ili tako dalje postupcima, vi zapravo, kroz umetnost čak preobražavate stvarnost, sad pitaju u skladu sa čim? U skladu sa svojim viđenjem te stvarnosti, u skladu sa... Kažeš, preobražavam stvarnost, ti zaista misliš da mi kad pišemo ili slikamo ili po komponiranju muzičkog dela, mi preobražavamo ovu stvarnost. E, to je, veruješ da neki veruju, veruju mi to. Ne, ne znam da li ti veruješ ili ne. E, sad to je pitanje, sad ću te reći konkretno, mislim, koliko se to može. Kad kažem preobražavamo, preobražavamo u jednom smislu koji je svakako spoznajan. Samo na slici, u pesmi, u kompoziciji ili u stvarnosti. Ne, razumem. Ovo što mi pitaš, potpuno sam sad pokušao da odgovorim, to je najozbiljnije pitanje. Do toga dolazim, ja sam ga najavio, pa evo. A opet voli ta pitanja pa je morao da čačne, ali prosto ovde imamo, znači svakako je ono što je nesporno spoznajno preobražavamo, znači mi je deformišemo, kako bi se to rekli umetnici formalizma, znači na određen način da je perspektivistički način da stvarno sada vidimo neki drugi način, umetnost nam daje mogućnost da stvarno vidimo drugi način na koji drugačije ne bismo videli, to je jedna od bitnih stvari umetnosti, time nam daje izbor, uči nas izboru, odnosno prosto je kao mogućnost izbora, znači slobodnog izbora
da tu stvarnost može vidjeti naše načine, da je nove perspektive, da je mogućnost da shvatimo drugačije perspektive, kako mi nemamo, i da je mogućnost da vidimo neke stvari, da se odmaknemo od onog automatizma percepcije, kako opet formalisti kažu, da stvari samo zdravo za gotovo smo tako naučeni, lemi smo, nego da zaista, kao što umetnici rade, vidimo svaku stvar kao da je vidimo prvi put, u njenoj nevinosti itd. E sad, drugo je pitanje, da li mislim da većina umetnika, i kad skriđu o delovnom realnosti, većina opet i tumači razumski da pored tog spoznaju deformisane stvarnosti i uticaja na ljude, njihovu percepciju te stvarnosti, mi na neki način svakako utičemo na ljude time što utičemo sve, time što univođu ideje, određene vizije stvarnosti i to se, kako što, odražava u stvarnosti. Da li mi ontološki menjamo stvarnost? Ja sam uveren da veći broj umetnika misli da to zapravo neki način radi, iako vjerojatno to ne bi umeo da objasni ili sebi da kaže. Pretpostavljam da veruje. Mislim da, evo sad ću reći o svom, znači, uvek ste pod pretnje da budete gordi, da vas proglase da ste manijakalni gordi, i toga svakako ima, svugde ima ljudi koji su, imaju poremećeno shvatanje samog sebe, to je prosto uobičajeno. Ali ovde se radi o tome da, mislim da većina, da veliki broj umetnika veruje da može svojim delovanjem da deluje na zaista ontološko preobražavanje stvorene stvarnosti. Mislim da veruje. Zar to ne bi bilo u skladu sa kvantnom fizikom nekim se znači? Svakako, i zato opet, kao što su, to je, ali Robin uvijek ima najbolje pitanje, pojento je u tome što kao što su umetnici, ako vole Grigore Palamu, ako se bave umetnošću, ako se bave tim čitaju to, ali oni koji vole, tako isto i jako vole sa vidim nekim Maksim Ispovednika, ali Palama je mi lakši, bude shvatila to bi omakar, ali svako vole kvantnu fiziku. Sad se svi bavim, moja odlična, jedna velika rediteljka, moja prijateljica, ona obožava se, samo čita kvantnu fiziku, niči drugo, još jedan vrlo zanimljiv čovjek iz umetničke branše, također sam čita kvantnu fiziku. To je prosto nešto što je bitno, jer ona upravo odgovara na pitanje na jedan naučan način, teško uhvatljiv, imate onu rečenicu da ako mislite da ste shvatili kvantnu fiziku, sigurno niste shvatili. To nešto liči malo i na hrišćansku teologiju, asketiku, hrišćansko iskustvo, versko iskustvo, mističko iskustvo, kako to nazvali, ja ovdje imam hilandarskog monaha koji mnogo toga opet ne više zna nego ja svakako. Dakle, u svom slučaju neku vrstu odnosa koji je drugačiji, znači mogućnost da mi, posmatrajući neku stvar, na neki način utičemo na nju kao takvu. Dok je gledamo, ona dobije jednu dimenziju i onda poznatim još jednog druga mačka, nešto može da bude i ovako i onako isto vremen, onda ne bude i da zavisi od naše percepcije te stvarnosti. E sad, svakako da mi osjećamo da u toj spoznaji, za koju svi hvatamo jer ipak ima naučni, da ste danas važno, zašto se hvatio, jer to ipak ima naučni imidž. Imidž, neko smatra kvantnu teoriju kvazi naukom, ali ipak ima jedan naučno legitimisan imidž i onda mi koji se bavimo umetnošću, religijom itd. koji malo uvijek imamo, malo se snishodimo često pred naučnicima, koji su legitimizuju u našem vremenu, mi kažemo, pa eto, mi time možemo, mi smo zapravo to mislili. Sad, naravno, da mi uključujemo neke elemente koji kvantni fizičari ne uključuju. Oni ti mogu kao takvi li uključuju, jer su oni nemerljivi instrumentima, makar i relativno usročeno, vrlo neegzaktnim instrumentima koje oni koriste. Više matematičkim nego eksperimentalno, odnosno laboratorijski ili klasični, smo se reći, prijemči. Dobro, da li ima možda pitanje, mi smo se raspričali o raz dvojice, ali da li možda ima pitanje iz auditorijuma? Ništa, mene zanima, da li ti... Teška tema, da. Mene zanima samo da li ti zaista, mislim, to ako spozna, recimo, Bulgakov kaže da mi zapravo, njegova teorija, njegova gnoseologija je mimetička, znači mi praktično samo odražavamo, naš um samo odražava stvarnost. Kod svih otaca, takođe gnoseologija je slična, ne postoji pojam imaginacije u kolegijalnom smislu, kao, ili kantovnom smislu, ili Schopenhauerovom smislu, nego postoji samo pojem mašte koja je sama po sebi a priori nešto negativno. Znači čovjek je praktično toliko iskvareno i palo biće da on ne može uopšte saznati stvarnost kako ona jeste. Trebalo bi da se odrekne potpuno tog pokušaja saznanja stvarnosti, pogotovo preko čula jer su čula strahovito opčinjavaju nas, i trebalo bi da se uzda u Božju milost.
Upravo to, to je da. A onda samim tim, ako stvara umetnost, to treba da bude neka umetnost što, što manje umetnička, da. Onako kako ja to vidim, koja bi trebalo da zapravo bude kao neki stripovi, da ilustruje događaje iz Starog i Novog Zaveta. Da. Samo da ima funkcije, utilitarnu umetnost. Da predstavlja, nisu samo sebi, to je problem umetnosti. Da. Umetnost je stalno traži ideolozi i sastavništa robne potrošnje, dakle komercijalne upotrebnosti, pa i religijski autoriteti. Često je se to služe, da samo služi, dakle, upravo utilitarnim interesima. Ona sebe pravda kao takva. Moj blog se za odbranu umetnosti, kako umetnost može pravda, kao takva, kao umetnost, ne samo ovaj... Ako što mogu se ne postoji, znači taj, mislim, naravno, ne možemo da očekujemo od taca da su oni već izvršili taj jedan kopernikanski obrot, pa da su sad u svojoj gnoseologiji, epistemologiji kreću od čoveka, kao recimo Kant, i pogotovo ne možemo da očekujemo da oni shvataju umetnost, kako kaže Kant, kao jedno ne bezinteresno dopadanje. Znači, posmatramo stvarnost, kako neko rekao, kaže, šta je smisao jednog cveta? To što je cvet. Da. Znači, ne smemo, ako mi posmatramo ovu čašu ili neki cvet ili nekog čoveka kao nešto što mi želimo da iskoristimo i da spoznamo naučnim metodama njegovu suštinu, mi smo se potpuno promašili njegovu suštinu. Njegovu suštinu je u tome što je on ta i neponovljiva ličnost. I to je ono što je snaga umetnosti. I onda ako posmatramo ontološke stvari, kada pristupamo stvarnosti, ako verujemo između u vezu između našeg uma, sazdane percepcije i stvarnosti u tološku, onda je umetnost jedini način, kako je Heidegger govorio, zapravo da mi očuvamo njenu suštinu i istinu. Kaže, poetizuća suština mišljenja čuva vladanje istine bivstvovanja. Znači, kad shvatimo stvarnost kao zapravo božansku poeziju i kad je tako pristupamo, mi očuvamo njenu suštinu. E, to su ključe, da, upravo, zanimljivo je to, jer svakako postoji, već si rekao, da, zašto je negde u 14. vekom, u tom nekom periodu, na kraju sa krahom Vizantije, završila ta teološka misla, taj pravac, da su mišli, tu postoji jedan uticaj, kada je ono spremljeno generacije i mašnije, svakako uticaj asketske literature, prosto koji generalno gleda, mi smo čitali često i popularnim asketskim pisima koje čitaju ljudi, da prosto su uvek maštanje problem, da se odvrću od istine, da su često demoni su u maciju ili su prodaju naše strasne prirode i mi prosto maštamo, to je besplodno, ne vodi ničemu, odvrćao se istine i tako dalje, može da ima i vrlo štetne, čak vrlo konkretne štetne dejstva, mnogo više smislu, ali naravno to je jedan stav koji generalno tu odbacujući, to je prazna maštva, iluzija. Dakle, to je opet ono verovanje da svet čula, pa i ono što je umetničko i estetsko, stvara svet iluzije koja se udaljava od prave realnosti, pa i od istinite realnosti koja je ispred iza onog vidljivog. Znači, čast u jednom, kažemo, krug od slonovače koja se izoluje od spoljašnje sveta istine, ali i sebe sami, znači, unutrašnje biće. S druge strane, naravno, mi imamo, ali i sad imamo, da kažemo, jednu vrlo zanimljivu, jer, na primjer, ovo što ti govoriš, kad se govori negde, imamo jednu, ja sam pomenuo u jednom tekstu, koji sam pisao o fantastici, baš o fantastičnoj književnosti, koja je nekako etalon za imaginaciju, dakle, mi danas je često popularna fantastika, šire gledamo u današnjem vremenu, upravo zašto je malo želje imaginacije, onih velikih imaginativnih priča. Znači, a ne samo reality, a moment of moment ili nekakvog serijskog realizma, koji su zaista željni malo mašte, malo imaginacije, malo tih većih ideja. I sad, šta je poenta? Poenta je u tome da, baš kod, ja sam citirao to i Johannes Dulasa koji govori o tome, o toj sposobnosti čoveka da stvara gotovo ex nihilo. To je zanimljiva ideja, da umetnik ima potrebu da stvara svetove. I sad ono to djelo je malo čudno kao poezija, kako možda stvorite svet koji je tu svet. On kaže to, ali kaže da pošto je svet već gotov, završen. Znači, Boris stvorio svet koji je završen. Tu više čovjek nema šta da doda. Čemu čovjek? Sam, te se postavlja pitanje. Ali pošto već tu postoji, kaže Zilos, onda on može da pokuša da ostvari svoju slobodu, ali pošto ne može da stvari ništa novo, može da uništi samo ono što postoji. Kaže, ljudska sloboda se ogleda u destruktivnosti njegovog stvaralaštva. Pazi, to je ideja dekadencije, to nije on izmislio, pazi, to je ideja dekadencije, etimološki od francuskih i ruskih dekadenata, znači lepota uništava svet, umetnost i uništavanje sveta, to je ona distincija koju dekadenski esteticistički autori imaju između prirode i kulture, koja je zasnovana do jednog ostrog dualizma. Dakle, kultura je svet neslobode, svet nužnosti,
Ovo, to je priroda, dakle, priroda nema konjih, oni odbacaju te stil prirode kao prirode divna, sve ostaje kao uzas prirode. Ovo, ne, nego priroda je surova, pre svega nas uvodi nužnost u neslobodu, a kultura, sam divna umjetnost, su polje ostvarenja ljudske slobode. Nešto što čovjek stvara kao takav i on je polje stvaranja ljudske slobode. Dakle, i on praktično od sebe daje prostor za izbore, za odnos prema toj stvarnosti. Dakle, to je jako važno. I onda se kod radikalnije, iz takve izdje se izvode kod neprestitičnih autora, čak i pohvale laži, ali kod Vajdla i tako dalje, ovaj, naravno, od lera ruskih dekadenata koji su išli, naravno, kao u selu Rusije, ono radikalno, ovaj, do toga da zapravo jeste lepota i umetnosti i uništavanje destrukcije tog sveta koji nas okiva, sveta prirode kao sveta dužnosti, sveta koji nas okiva i stvaranje sveta zapravo naše slobode. I to je naravno kasnije imalo i svoje implikacije, na primjer, za kako za nekakva, jeli, ovaj, prilično obskurna ovaj, uvereja dekadenska, ali naprav čak i za izveste revolucije tendencije, dakle, koje su išle ka tome, ka opšte preobražavanju stvarnosti, stvaranje nove stvarnosti, dakle, u vrlo konkretnom, opipljivom smislu, dakle, ovaj, i to zasluga od izvestoj količini religijskih uverenja, dakle, i stavova koji su imali često i taj karakter kubilijski ili makar pseudohrišćanski. E, da li to po tebi, da citiram Bulgakova, luciferstvo ili nije? Da li je to neka iluzija, da li je to neki kao titanski humanizam ili kako ti to vidiš? Šta to što kaže Zizi Olase? Ne, ne, to što neki popolni umetnici veruju da mogu da stvore novi svet i bore se protiv ograničenja koje im postavlja stvoreni svet. Da. Pa često se vidi kao takav, sad mnogi vide taj stvaranje stvorenog sveta kao naše učešće u konkretnim društvenim akcijama, dakle ono što je može da se objasni, tako ja kao umetnik mogu da postičem, da kreiram, umetnici imaju tu sposobnost intuicije. Kaže, oni simbiotičari kažu, ovaj, znate, umetnost im je važna, Rotman nam stalno govori, dakle, umetnost je važna zašto? Zato što vi u umetnosti možete modelovati svet, a da ne poznajete sve elemente tog sveta. Jer naučnik mora da zna većinu toga da bi napravio model, dakle, nekakvog atoma ili tako dalje, ovaj, koji će jedno služiti kao spoznajno oružje. Dakle, vi maketu broda možete, jeli, znači maketa broda i pravi brod, jeli, kao model predmet modela, ovaj, a s druge strane umetnost ima tu intuitivu, te skok je jedan spoznajni, to je jedno drugo uslo da samo stavljeđenje druge mete može da rekonstruiše celinu što ima jednu kao heurističku vrednost, jednu spoznajnu posticajnu vrednost. Znači ono što se obično kaže intuicija i to sposobnost umetnosti da zapravo govori, da to opet neki autori isto, iz tog ključa govore o toj sposobnosti da gledaju napred, dakle ka budućnosti, da govorimo što će tek biti, u smislu jednog spoznajnog skoka ka napred, dakle bez svih elemenata i zapravo projektuju određene vizije sveta. Znači, u svom slučaju imamo težnju umetnika u modernom vremenu, svakako da neki znači, projektuju izveste vizije. Nekad su oni ilustracije određenih već postojećih, da li marksističkih, da li ovakvih teorija, ovaj, ili, a nekada i nisu. Dakle, oni pokušaju da projektuju jednu viziju za koju smatra da će ona dobiti svoje ovakve ili onakve ovaj, sledbenike koje će biti osvrli kod svisu i ona će, da kažemo, dovesti do novog društvenog poretka, možda i nekaj njegovi kultura, odnosno idejno vrednosti, kao se kaže, nove kulture, odnosno nove idejno vrednosti sistema na kome će počivati svet i da živimo u tom vremenu, pošto živimo u vremenu u zaista promeni, ne samo ideologije, nego zaista civilizacije kulturnih paradigmi, ne, zaista pred mnogo se dvo. I to je ono što zanimi sad umetnost tu igra ulogu, kad je, su stvari neizvesne, kada popuštuju stari oblici mišljenja, stare šeme, a još novi nisu ovaj, nastali, ovaj, umetnost često ono se povlači ovaj, kukavički i služi samo kapitalu, a s druge strane ovaj, se, ili nekim drugim interesima, a s druge strane ovaj, imamo i tu sposob želju umetnika da projektuju nekakve moguće vizije, a i umetnici onda nekada i žele zaista, ovaj, mada time ukidaju sopstvenu sposobnost, dakle umetnici to urade da se uđu u politiku, jer kao što kaže De Gaulle nije razumio da Barron nije hteo da bude nikada zapravo ministar kulture, nego ministar policije, medicinskih poslova. Dakle, to je često to, vi se odreknete zapravo to pokušaje da izgubite veru, da možete neki način drugi krenuti stranarsku umetnost, nego samo što kada ćete očeo političke partije ili neku političku funkciju, ili imate sledbenike koji su sposobni da konkretno koji su u količinu akcija ili one vrste ovaj, ili koda koji su institucije, ovaj, što je sada opet popolo, vraća se ovaj, taj sistem gdje ovde i na primjer u Evropi, hod koji su institucije, mosto revolucije, dosta se radi o tome, ovaj, da se na taj način deluje, tu deluju neki umetnici, tako u smislu da se dakle, projektuje. E sad, ovo je već otvrđe pitanje gde general bilo hoće da kaže ne to, jeli, nego da li mi zaista utičemo, mada opet je utičemo stvarno se moramo preko ljudi na neki način.
način? Kako drugačije? Da li možemo direktno uticati na stvarnost tome što radimo? Pa zato što svetioci kažu da je svaka ličnost mikrokosmos i da je ceo svet makroantropos, veliki čovjek, i da postoji, da smo svi mi jedno biće zapravo, da postoji međusobna ontološka uslovnost. Znači svaka naša misla, svaka naša osjećanje se odražava na, na celokupnom univerzumu. Samim tim, ako se bavimo istinskom umetnošću, bilo bi logično da to ostavlja traga nekoga na celokupnom univerzumu. Ako ne ostavlja, onda ne znam zašto bi se bavio umetnošću. Ako ne može moje biće, ako ne može biće svih ljudi koji, to, koji dolaze do svojim delom, i ako ne menja celokupni svemir, pa ja ne znam zašto bi samo tamo, tamo neki Rimbaud, zato ja ni po meni je Rimbaud i napustio Poeziju 21. godine, zato što je, on kaže na jednom mestu kao ja sam, mislio da ću stvoriti nove, ne znam, tamo cveće, nove boje, nove zvukove, jezike, kaže ništa nisam toga stvorio, sve to propalo i napušta Poeziju. A Rilke u isto vreme govori kako mi možda kada se ponašamo kao pesnici možda stvaramo nove nebule, zvezde i nove palme. Da često imamo sve. To su ključna pitanja zapravo, da, to su ključna pitanja. Mislim da svaki umetnik negde ima takvu intuiciju, želju, iako možda ne ume da je objasne, na neki način to što on deluje i da taj pečat u njemu koji daje obraz i podobije Božije i neke slobode koje ima kao bogoliko biće, odnosno koje potencijalno ima već kako to tumačimo, jeli, do koga može da dođe, na neki način dođe do mogućnosti praga tog oslobođenja i postojanje izvesne mere slobode, izvesne mere samovlasti, ovo gde nema gospodara, ne želim da idemo u nešto. Šta znači izvesne? To mi nije jasno. Izvesna mera slobode, šta znači? Sloboda mora biti da bude slobodna ili nije sloboda. Upravo to, da, izvesno, upravo to. To je što proba kažemo izvesno, onda to nije sloboda ako gledamo slobodu, tačno. Ako je sloboda izvesno, onda nije sloboda. Znači, to je ono, neko možemo tako shvatiti onaj nalog, ako govorimo, o, ako zaista idemo do kraja i kažemo obraz i podobije Božije, bogolika stvarenja i budite bogovi, onda bi nekako morali da verujemo. Ikonu Božiju sveti oci definišu kao apsolutnu moć samoodređenja, autoeksusiju. Povešno, trebu samoodređenja. Nisam određen ni Bogom, ni stvoreno stvarašću. Prema tome, biti ikona Božja znači biti slobodan čak i od božanske determinacije. Da, to je ono. A to gotovo liči na ono, da ne zapadimo. Vidite, pa se pitajte, pitajte konkretno, pošto ja čitao dosta tih anarhističkih autora, pa je hrišćanska anarhistička autora, na primjer, to je ono... Hrišćanstvo nekako je bilo anarhizam, se više nije izgleda. Da, to je zanimljivo, je taj odnos, na primjer, ili ima i tako dalje, to je ima efekt se na odnos prema državi, crkve i države i tako dalje, nas lično, naš odnos prema kao naš građanski identitet, nas prema našu versku identiteta, pa i naši drugi oblici identiteta, koji će nacionalni, klasni ili bilo koji, upravo u toj meri da, na primjer, imamo anarhistički spev, što za nas kao hrišćane deluje blasfemično, mnogima deluje blasfemično kad se njihov poriv nema ni Boga ni gospodara, ni Boga ni gospodara. I sad, naravno, u ovom kontekstu kad to Romilo govori, može da dobije smisla, naravno, u opreznom kontekstu, može da dobije smisla ta anarhistička parola, ako su potrebni u jednom određenom kontekstu, u većini slučaju, naravno, anarhisti ne upotrebi u tom kontekstu. Ali postoji jedan impuls anarhistički u hrišćanstvu koji mnogi anarhisti pokušavaju da obrazlože, a opet s druge strane, naspram toga, što je dosta bitno i za estetiku tema, da kažu, ne znam, Lili ili mnogi drugi autori, čak i teolozi, dakle, koji govore o tome, o hrišćanstvu, neki je naravno to poreč, da hrišćanstvo mora da ima vezu sa istom ključom poretka, poretka, dakle, kao tako, dakle, da ne može da se nastaviti poretka, jer poretak postoji u ovom svetu, nije mora dati caru, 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 u hijerarhiji u vrednosti odlačimo čemu. Problem je sa našim shvatanjem Boga. Znači, mi imamo po meni problem sa konceptom Boga koji je nagovarajući u hrišćanstvu. Znači, još nismo uspeli da se... Ajde konkretno, sad ti kao još drog. Nismo uspeli da se otmemo od platonske ontologije. Znači, Bog stvara svet, iako mu svet nije potreban, to je ona takozvana emanacija, od suviška svog života on se preliva i stvara neku stvarnost koja je zapravo samo bleda i neontološka slika njegove stvarnosti. Da. Hrišćanstvo dolazi sa namerom da prevlada tu vrstu ontologije i uvodi novi pojam ne biće, apsolutno ne biće, jer oni kažu, hrišćanski teolozi kažu, ako Bog stvara iz, kako Platon kaže, već postojeća ne biće, onda nije svemoćan, nešto ga ograničava. Hrišćanstvo dolazi i kaže, ne, on ne stvara iz već postojećeg nebića, stvara iz apsolutnog nebića. Ali iz apsolutnog nebića, to su Grci bili pravo, ne može ništa da se stvori, jer apsolutno nebiće je apsolutno nebiće, znači
I onda kažu mnogi od otaca, kaže i ovaj Grigori Niski, ne stvara zapravo Bog ex nihilo, nego ex teu, iz Boga, iz samog sebe. Bog ako stvara iz sebe, on može da da samo ono što on ima, ne može da da ono što on nema. Da. E, to je taj problem ontološki koji hrišćanstvo ni posle 2000 godina nije uspelo da reši. I znači sad čovek nadograđuje Boga time što donosi nešto što Bog nema, kako da, se rekao. Da, apsolutno. To bi bilo znači drugačije čovek ne može da se opravda, mora da se opravda ontološki. Bog kad stvara, on mora da stvori apsolutno za sebe, apsolutno novu stvarnost. Inače, njegov ontološki pokret nema nikakvog smisla. Zamislite tog Boga koji je svemoćan, a kad stvara, on sebe ponavlja. Znači, to je jedna farsa. To je jedno suštinsko ontološko pitanje. Znači, mi stvaramo opet šta stvaramo? Mi onda... Mi stvaramo iluziju. Mi nemamo nikakvu ulogu. Mislim, mi smo potpuno nepotrebno suštini biće. Jer, mislim, ako dobro čitamo, recimo, Maksima Ispovednika. On kaže da je svaki čovjek ikona Božija, kako? Tako što sozercava logose koje je Bog usadio u sve što postoji. I mi, znači, kontempliramo ovu čašu i vidimo božansku ideju ove čaše. I šta se onda dešava u našem umu? Mi vraćamo tu sliku Bogu. I zapravo ništa ne činimo, ništa ne menimo. Dok istinski umetnici kažu, ne, ja moram od tog početnog motiva koji je Bog usadio, te početne slike da napravim jednu potpuno novu sliku, koja bi onda bila ontološki aktivna i kreativna slika i koja bi zapravo obogatila i samo božansko biće. Dobro, to je tvoja postavka, ti sad zapravo polemički nastupaš prema hrišćanskoj tradiciji. Ne hrišćanskoj, ne. Prema ovom slučaju. Hrišćanskoj teologiji. Ontologiji. A na čemu zasnivaš takvo da previđenje mogućnosti? Da li postoje? Na čemu konkretno zasnivaš? Zasnivam na tome što ja ne mogu da prihvatim Boga. Na svom ličnom iskustvu. Ličnom iskustvu. Umetničkom, monaškom, kako? I umetničkom, i monaškom, i ličnom, i filozofskom. A koji su, na primjer, na koji bi se autor, ne govorim da bi ti sad morao da ponavljaš nešto, na primjer, pa ne, pozvao bi se recimo na Schellinga, pa mislim, potpuno jeres, izvinjam se, ali ne. To su ljudi koji su razmišljali, mislim, mi smo prestali da razmišljamo u 14. veku, ali ljudi su nastavili da razmišljaju, znači, po meni, kod Schellinga se postavlja taj problem, neko, kod Fichtea do nekle, kod Hegela se gubi već, to je monizam. I naravno, posle Schellinga, pre Schellinga još jako Bene i onda Bređara. Znači, pa da, taj tendencija Bređara, još neko u 20. veku ili 19. ono, ko su oblike, koga vidiš kao, mene prosto interesuje lično, oči da... Pa ja pravo ti kažem, u 20. veku ne vidim osim Bređara, nikoga viš. Ne, nažalost. Znači, nikoga ne zanima uopšte tema slobodnjivski. Oni, mislim, prihvatili smo, što je žalostno po meni, taj jedan mazohistički odnos prema Bogu. Bog je svemoguć, mi smo pala bića, mi ništa ne možemo da uradimo. I zašto smo to prihvatili? Zato što je mnogo lakše biti nesposobno biće. Jer sposobnost donosi užasno odgovornost. Ako generalno bi da budu u društvenom životu robovi ili pomlašeni. To čovjek recimo kad provede 20 godina mnoštvo, kao što sam ja proveo, to vidi u svakom domenu monaštva, recimo u instituciji stačice ili ovih, kako se kaže... Kako je tebi bilo kao pesnik? Da si jedan trenutku nastavio da pišeš poeziju dok si bio tamo, jesi li? Jesi. Kad si bio tamo, jesi počeo da pišeš poeziju, odnosno nastavio si i počeo. Prije 5-6 godina su mi govorili kao ne treba to je užasno. A onda su mi govorili neki malo napredniji kao pa možeš da nastaviš, ali u smislu kao kad doživiš prava i duhovna iskustva, to će ti postati suvišno. Da, to je obična teza. Da, to je obična teza, vi ćete, zapravo umetnost će postati nepotrebna kada vi zapravo pređete određeni nivo spoznaje. To je, čovjek će postati nepotreban ono kad se sjedini s Bogom, naravno. Da. To je krajnja instanca svega toga. Da. Misliš posle jednog da se jedini Bogom dobro? Pa onda je nepotreban i sam, mislim, pošto nema taj ishod, tako u tom zoveš. A to je stavno više ne. Ontološki gledano, ako ja nemam kao ličnost nešto što je samo moje i nikom drugom ne pripada, ja nisam ličnost. Ličnost znači apsolutna drugost, apsolutna različitost, posebno nečeg što samo ja imam, to podrazumeva pojam ličnosti. Vidiš, tu ima nešto, samo posjećam malo, ja sam prevodio neke džajinističke tekste, viš posjećam džajiniza, nekako te kult džajnih heroja. Vrlo zanimljivo, ima neki džajinističkih, onda su imalo, da trago učini mi se, pripomenuo, ima nešto toga, da. A te želje za slobodom i očuvanje ličnosti, ono izvisno mi pravate apsolutno smisla, pravate apsolutno smisla, ali dobro, da, dobro, to je zanimljivo, to su velika pitanja, krajnje. A dobro, ti si, znači, kao kažeš, ajde, okej, u ovoj, ajde, osnovu pravoslu, vizardijskoj, toj tradiciji, znači, prosto smatraš, prestali smo da mislimo u 14. veku, znači, do tada smo mislili,
kažemo mi. Ona. Mislo se, a ovaj, Šelik sa Šelikom i tako dalje se fiktivno nastavilo. Ovde se prestalo se misli, ok, a dotad se mislilo se šta, nije stiglo do tih pitanja. Ja mislim da nisu stigli do tih pitanja, mislim, možda nije, ne postavlja se ni na jedan od sabora vaseljenskih, ne postavlja se pitanje antropologije, to je čoveka kao čoveka. Čovek se razmatra isključivo u okviru hristologije, to je Hristos kao čovek i kao Bog. Čovek po sebi uopšte se ne razmatra. Postoje dela, naravno. Kod Balame, ali to je opet iskustvo Svetog Duha koje neko... Znači, pitanje čoveka i pitanje stvaranja i stvorenog sveta, kosmosa, se ne postavlja ni na jednom vaseljenskom saboru. Jednostavno... A teolozi? Teolozi konkretno, da li ima neko, ko bakar malo, ako još pomenuo Balamu, ispovednika i tako da? Sve se svodi na to da je, zaista postoji veliko dostojanstvo čoveka, ali taj čovek Bogu nije potreban, ontološki gledano. Znači, taj čovek u odnosu na Boga, stvarnost ova celokupna u odnosu na Boga nema ništa svoje, što ne pripada već Bogu. Prema samim tim, ovaj onda je svet jedan duplikat neuspeh. To je suštinski problem. A kako I to je to nevratno, 2000 godina hrišćanstvo se i dalje rve s tim i nije spremno da prihvati to, makar da identifikuje kao problem. Dobro si, ja sam pomijen iz Julasa, na ove mnogo slabije teološke uide, mnogo manje sam trebalo čitati nego ti, naravno, i iz Julasa upravo si odlično objasnio šta je problem kod iz Julasa, jer on ide na tom tragu, on govori o stvaranju sveta, o umetnosti stvaranja sveta. Neko, njega sloboda postoji samo kao sloboda destrukcije. Da, to je tačno. Znači, hrišćanstvo je zapravo tragična ideologija. Da, to je tačno. Nema nešto ideološko, da, to je tačno. Meni uvijek on, ljudi ste mene u početku vas te kupi, ali ako ima jednu filozofsku nivo, a onda posle postane malo... Ali se posle vrati na stanovište svetih otaca i... Posle malo sterilan, da malo ponavljam stavljam, posle sterilan, da, to je problem. To sam osetio prosto, čitajući koji je doživio, ne toliko inter, toliko oko neki drugači. Evo, mi smo malo udavili, ali to je... A zar se ne čini da hrišćanstvo ima dosta protivrečnosti? Drugo pitanje je kako ko tumači to što već postoji kao protivrečnost, a sledeće, zar ne mislite da je malo suviše institucionalizovano kao neka vrsta nekog učenja, da ne znamo zapravo sve šta se tu može znati? Kole pitanje upućeno obojici? Bolje vi, ovo je pa dobro, Romilo je ipak teologa. Da. Ja ne smetam sebe za teologa, zaista, zašto? Ne smetam sebe za teologa zato što u savremenom žargonu biti teolog znači biti neko ko ne dovodi u pitanje postojeće doktrine i dogme. Ja ne dovodim u pitanje nego hoću da verujem i verujem da se one mogu tumačiti na različite načine i da treba da se tumače na različite načine. S tim u vezi, hrišćanstvo se ponaša kao jedna već, kako bih rekao, preživela imperija, u tom smislu. I kada to kažem, prvenstveno mislim na ovaj osnovni problem, ontološki problem. Znači, još nismo uspeli u okviru hrišćanske ontologije da opravdamo ljudsko biće, čoveka. I to kažu nekolicina velikih mislilaca, između ostalog i Jung govori o tome, kaže ako mi mislimo da mit koji ne zadovoljava savremenog čoveka može da opstane, onda se grdno varamo. Jer hrišćanstvo zapravo propoveda taj mit po kome čovek Bogu nije potreban. Razumite? I onda on navodi tu priču kada je bio u Americi, kada je posetio jedno selo Pueblo Indijanaca i video njihovog ovog šamana kako svako jutro kada sunce izlazi diže ruke i moli se. I pitao ga je zašto ti to radiš? I on kaže, mi verujemo da kada bi prestali da se molimo da sunce pređe sa istoka na zapad, posle 5-6 dana sunce bi prestalo da prelazi sa istoka na zapad. I on bi shvatio onda da je zapravo hrišćanstvo izgubilo tu svoju dimenziju. Koja dimenzija? Koja dimenzija govorim? Govorim recimo onome što kaže Angelus Silesius. Kaže, ako ja umirem i Bog umire sa mnom, ako ja živim u toj meri kojoj ja živim i obrnuto, živi Bog i ja živim. To je naravno za jednu školsku teologiju potpuno neprihvatljivo, jer mi smo navikli, to je psihološki problem, mi smo navikli da je Bog svemoguć u tom jednom, kako bih rekao, dualističkom smislu. Ali ako posmatramo, konačno i Novi Zavet piše, kaže, da svi budemo jedno. Je li tako? Ja u tebi, ti u meni i oni svi u nama. Šta to znači? Pa to znači da
I to Jung opisuje u svojoj knjižici koja je izuzetno značajna, možda njegova poslednja dela zapravo, Odgovor na jogu. On opisuje zapravo da čovek sazreva u odnosu na Boga i Bog sazreva u odnosu na čoveka. I zato nije nešto, kada, ako uspemo da ostavimo po strani sve naše predrasude koje su nagomilane i već su se nekako oskorile, zašto ne bi bilo najprirodnija stvar? Ako smo mi čeda Božije, ako smo mi ikone Božije. To se slaže, ali ovo hrišćanstvo je jako protivrečno i u mnogim slučajima je jako... Ali hrišćanstvo je, hrišćanstvo je nedovršena doktrina, nedovršeno učenje. Izvolite. Pa, sad kada ušte gledamo o temi, mislim, a težu, čega se estetski hrišćanstvo, kada sam pitao da ušte moguće govoriti onda o umetnosti hrišćanstva po sebi, jer iz ovog, kako sam razumio, zapravo to su dva protivrečna pojma. Barem u početku hrišćanstva umetnost ima tu pedagošku ulogu kada podučava narod. Ali onda se izgubila time što je izgubila tu kreativnu, odnosno stvaralačku sposobnost. Da. Pa me zanima sad da što možemo da govorimo danas o hrišćanstvu umetnosti ili umetnosti u hrišćanstvu ili hrišćanskoj umetnosti. Ja mislim da ne može da se govori uopšte ni o hrišćanskoj, ni budističkoj, ni bilo kakvoj umetnosti sa preznakom ideologije. Umetnost mora da bude slobodna svega toga. Ali pre toga moramo da shvatimo šta je smisao umetnosti. Pa da. Koji je zadatak umetnosti, zadatak ne koji, ona, koji njoj neko postavi, nego koji ona sebi postavi. Ako shvatimo da je zadatak umetnosti stvaranje novog bića, onda je svaka istinska umetnost koja stvara novo biće religiozna, nezavisno od da li je pripada hrišćanstvu, budizmu, džajnizmu ili, ili šta već. To je neko moje mišljenje. Evo, ja ću konkretno, da se ne bismo, pošto se nismo sistematski bavili tim istorijatom shvatanja umetnosti u hrišćanstvu, početka, tog odnosa, ajmo reći, da ne bi ostali nedorečeni, to je možda dobro pitanje, prosto taj odnos je bio problematizovan samo početkom strane često hrišćanskih teologa koji su odbacivali određene forme paganske umetnosti. Kasnije se taj odnos prema umetnosti naravno menjao opravdavanjem pre svega ikone i određenih oblika umetnosti, umetničkih formi u svrhe bogoslužbene ili molitvene. To je jedna stvar. Naravno, tada, to još nije vreme kada umetnost, kada je to gleda kao umetnost, obično taj termin često je vrlo uslovno korišćen. Dakle, i gledamo u antici, umetnost je se je i bilo reč tehnije, ali koji uopšte je značilo istorovni zanat i vištinu, dakle, to je prosto, da i poezija, naravno, ali prosto to su bile poezije si te nekne građenje, dakle, poezija si je građenje, dakle, gotovljenje, kao kad pravite od nekih sastoja, kao i pitu, mislim, nije bitno. Dakle, to je istorovni zanat i umetnost i umeće, umenje, veština i tako dalje, mnogo to ima značenje. I prosto jedna broj procedura kojim nešto gradite. Sad, prosto u tome što ta umetnost nije bila samo vlasna, ona je bila opravljena samo u smislu u kom služi određenim svrsi, znači Bogu služi u molitvi ili katehetskoj. I u tom smislu kada se naravno kasnije govori o racionalizaciji, pogotovo u konfesionalnim podelama kasnije, i u naravno ideološku upotrebe religije, dobio ideologija, gde i religija počeo dobija usko gleda u modernu smislu, ideologije sa moderni termin, i često i hrišćanstvo, ređe misli hrišćanstvo postoji da sistemi ideja koji imaju ideološku funkciju društva. I naravno da onda i umetnost dobije određeni, onda imamo katoličke pisce, imamo, pokušta se izgleda pisci, kažemo, protestantski, onda imamo čitav kod Francuza, naravno čitav čitav period, takozvani katolički pisci, da im znači se značaj, veliki pisac, to nije sporno. I sad neki od tih pisaca zaista su samo onako, da kažemo, oni koji pišu stvari koje su pod ilustracija, imaju isključivo katehetsku, ili je to vrsta popularne literature, kako je sad ima gomila, pravoslavne, u Rusiji, na primjer, gomila, tako je popularne literature za široke narodne mase, ne naravno obrazovnih ljudi, kojima se kroz to daju uputstvo reveru i često o moralu, kako bi trebalo da žive, i tako dalje, ili kako da se odnose po problema savremenosti, da li da, ne znam, se čipuju ili ne čipuju, da li da ulaze u ovakve ili onakve odnose sa ženskim polom i tako dalje, ili muškim, to je pitanje. Ali, tako da dobije jednu ideološku funkciju. E sad, naravno, mi, kad govorimo o odnosu da li može postati hrišćanska umetnost, hrišćanska kultura ili ne, pravoslavna umetnost ili katolička, naravno, uvek je pitanje šta podrazumeva po tim. Znači, moramo imati, kako to želim, jednu vrstu, šta je za nas umetnost i šta kad kažem hrišćanska umetnost, to jeste. U svakom slučaju, mi možemo uslovno reći da nešto može biti katolička umetnost, ako to neko smatra, ako on smatra sebe katoličkim piscem i to priznaje, to je u redu, ako on ima takav koncept i shvatanje umetnosti. Dakle, možemo ići šire pa reći da, na primjer, svi mi, ako smo verujući, na primjer, ako sam ja verujući, na primjer, pravoslavni vernik i neko je katolički vernik,
vjernik ili musliman, svejedno. I ovaj, to je najbitnije određenje mog života, tako bi trebalo da bude. I ne može postoji neki paralel život vezan za to. Neki, znači, to se mora održavati na određen sistem vrednosti, uverenja, što opet možda ima ideološku notaciju, nije sporno, ovaj, koji ja verujem. Ja ne mogu isključiti jedan segment svog života iz toga. Pa samim tim je moje bavljenje kulturom i umetnošću. U tom smislu ja ne mogu, ako sam ja hrišćanin, stvarati umetnost koja po nekoj definiciji nije takva. E sad, često je tu problem zapka u ideološkom, moralističkom i svođenju naših uverenja. Dakle, da mi lako nađemo da svoje iskustvo i svoje pretvorimo u sklop uverenja i da onda naša umetnost bude, da kažemo, ograničena a priornim postavkama idejnim vrednostima u kojima se kreće. I mi onda prepoznamo, kažemo, ja sam pravoslavni umetnik zato što imam takvo i takvo viđenje sveta, koje je nekada često više ideološko nego što podrazumije zaista jednog jakog duhovnog iskustva i doživljaja. Dakle, to je ono što je pitanje. Znači, u tom smislu možemo govoriti uslovno ukoliko umetnost i hrišćansku umetnost shvatimo na taj jedan kulturalizovan, ideologizovan način. To je tačno. A umetnost ima tečno jedan kvalitet, to se vidi kod mnogih umetnika, snaga umetnosti se možda vidi kod umetnika gde postoji jasan raskol među njihove, da kažemo, ličnosti van umetničke i umetničke, ili njihovih dela i onoga što su bili u, ajmo reći, privatnom životu, uverenja koju su imali. Pa su, ne znam, bili radikalni ateisti, a dela se mogu tumačiti nekako drugačije, ključe ili čak obrnuto. Dakle, u tom smislu možemo iščitavati. Tako da, i uopšte postoji jedan stav da zaista vi kod velikih umetnika zaista imate jedan osjećaj, dakle, to preobražavanje stvarnosti do sezija nečega što vas više zaokupuje, nego nekakva plakatska ideološka percepcija koju vi prepoznajte ideje vrednosti koje se pripisuju u vašoj religijskoj, vašoj konfesiji kojoj pripadate. Tako da kad govorimo o hrišćanskoj umetnosti, moramo biti oprezni i prvo da vidimo šta podrazumevamo pod umetnošću, šta pod hrišćanskom umetnošću i možemo po meni uslovno prihvatiti ako tako to vidimo, ako tako definišemo na tom nivou. Ako definišemo ovako radikalnu umetnost kao Romila, svakako ne možemo. Ne kažem da je jednog obično pogrešno, nego je sve stvar konvencije. Isto kada bi pošlo ono što je gospođa rekla, postoji jedan bitan aspekt toga antinomičnosti ili kontradiktornosti hrišćanskih. Prosto, znate kako, vi, kad je pitanju načina koji iskazujete svoje uverenje, to potiče od evanđelja, je pisao na ljudskom jeziku ljudi, stvara se konceptom ljudskim, što je stvarno jezik koji mi posjedujemo. Mi smo stvorena bića, ali mi govorimo jezikom ljudskim, govorimo o kategorijama koje su nama percepljive, govorimo o ljudima određene kulture i tako dalje, znači koji su to će određenom okruženju jezičkom, vrednostnom, idejnom, simboličkom. Dakle, mi smo promišljeni unutar tog konteksta, mi ne možemo tek tako da izvući tog konteksta, mi moramo da bi opštili, da služimo s tim jezicima, u širenju svijetu, ne samo govornim. Dakle, i neminovno mi onda i svoju doživljenje, iskustvo ili kako god, uključujući hrišćansko, izražavamo kroz postojeći kulturni aparat društva, vremena, kom pripadao, makar mi bili apatni, marginalno to, makar se odnosio po jednu priču kreativno i slobodno. Znači, i to je neminovno da mi svodimo na jezik i na način koji je nama pojmljiv. E sad, tu umetnost možda ima tu sposobnost da bi zato što koristi opet neke konvencije, jezik umetnosti šire gledano, možda zato što ima izvesnu sposobnost te intuitivnosti, nesvodljivosti, organske antinomičnosti. Ima sposobnost možda prevaziđe neke naše ograničenja koje možda neke druge vrste jezika ili govora posjeduju. To se isto tako koristi u svojoj odbrane umetnosti. Da umetnost u tom smislu jeste organski iznad tih, na primjer, konfesionalnih podela, a da sve antinomije podele zavise od mnogih šire gledano kulturoloških aspekata, koji ne moraju biti samo, na primjer, mi smo Srbi ili Evropljani ili pravoslavci, može biti i unutar jedne uže skupine. Na primjer, jer ne znam, Romilo ili ja ili neko treći imamo različito odrasli smo određen vašem kulturom i društvenom kontekstu koji nas formira. Romilova ili moja uverenja o određenim stvarima proističu možda iz neke naše prethodnog životnog iskustva, školovanja, profesionalnog iskustva, ne znam, u nekom slučaju novinarskog, u mom nekom drugom, proizilazi iz u kom delu grada smo živjeli, da li smo živjeli rođeni u centru Beograda ili u provinciji. Mnogo toga zavisi, mislim, da li smo više putovali, da li znamo više jezik ili ne. Prosto toga mnogo zavisi naše uverenja i naše pitanje kako mi sebe određujemo i naše pitanje identiteta. U tom smislu, naravno, sami tim jezici koje koristimo i naše odlučenje.
Eto, to je oko najšire nabacano. Da, mene ono što najviše brine, to je na neki način utisak, ne znam da li neko deli taj utisak sa mnom, jalovosti savremene hrišćanske umetnosti, ono što se, što se deklariše kao hrišćanska umetnost. To je tačno. Šta se deklariše kao hrišćanska umetnost? Pa recimo sama ikonografija i ne znam... Ikonografije pričate? Pa recimo. Pa i novi manastiri. Šta je to problem iz manastiri? Pa problem je zato što to nije umetnost, to je neki kopizam, mislim, to je problem. Da. Da ne govorimo da ne govorimo o arhitekturi koja je potpuno... Da li ste vi osmislili ovo već kao da mi definišemo da su u antinomiji umetnost i hrišćanstvo? Ili da se malo ipak suzimo to hrišćanstvo kao pravoslavlje? Ne, Mira, da mislim, tema, da definišemo, je tema, ovo, pre, tema tribine je estetika i hrišćanstvo. Da, to je sad i važno. Malo preciznije da budete, ja vas molim, malo nas je, mogli bi svi malo da diskutujemo. Pa naravno, ja sam vas pozvao, zašto ne postavite pitanje? Što vas pitam, ali nekako bi, kao da ste u televizijskoj emisiji, a nije kao da sam u fotelji kod kuće, nego... Pa evo sam izvolite, ja sam upravo ovo i žela da vas... Kolega sam, dakle, dramatur, dramski pisac i ovaj scenarista. Pritom sam završao svetsku književnost, slušala sam Nikolu Milošević, pričali smo o Dostojevskom, koliko ste na jednom pomenuli. Ako nekog treba pomenuti u kontekstu ove diskusije, šta umetnost može da prodre, u koje svetove ili ne svetove i religijske bilo koje i to, ne pamfletski, nego nešto što jednostavno ontološki on ulazi, probija neki zivu tako Dostojevski, po meni, da se pažno po mnogima, nešto nam govori, jel tako, svima nama i već koliko dugo. Kako onda mu... Koje je vaše pitanje, samo nisam shvatio, mislim... Razliku, da. Znate šta, ako i vi, i ne znam, vi uzimate, vi ste moram bili. Da. Izvinite, ništa. Pa tako sam razumela, pa mi je bilo najveće. Ovo je dobro, to je vaša priča. Hoću da kažem da ono što ste vi rekli, samo ističete, Bogu ljudi nisu potrebni. To je nešto potpuno, svako ko sluša, na primjer, od Sarafeila sluša to, on je izuzetno. Ne, ne govorimo od Sarafeila, govorimo o teologiji. Ne, da možete da sluša do velikih duhovnika. Dobro, što je pitanje, sam mislim da shvatim. To su sveti oci predali. Niko ne kaže da Bogu nije stao iza ljudi, naprot, je poslao svoga sina na krst. Dakle, pričala sam... Ne, govorili smo o teološki gospod. Nekoga, nisam, da li sam ja veri, to vas sam ne zanima, nego iz ugla vere kao što je sad definisano, nije smešno gospođu uopšte. Da li je Bog, nije zaista ni smešno, uopšte smešno, jer ovo je tema. A da li ćemo mi sad da se izmotavamo ovdje ili ćemo pričati zaista o temi? Evo, ja sam pokušala samo malo da probudim dugove ili mladi ljudi zaspavile ovde. Mislim, hoću da vam kažem, kako Bogu, ako ste vi vernik, vi da više ni možda niste. Možda nisam. Nije važno. Možda ne vjerujem isto Bogu, mislim, nek moguće. Ali, vernici, možemo da osjetimo šta je vera. Svima ne to, da mi je to potrebno. Pošto kažu da ne vrde, ne manje više. To je sad nebitno, ali kako možemo reći Bogu je su nebitni ljudi? Pa Bog je, ajde mu da obrnemo skroz, Bog je izmislio čoveka. Govorili smo na ontološkom nivou. Znači, je čovek izmislio Boga ili Bog čoveka, to je jako važno, tako? Da, ali mislim, znate kako oce kažu, sveti oce kažu da je Hristos bio čovek i pre obličenja. Da, koja stvara Boga. Znači, oni imaju tu samosvet. Dakle, sve to kada uzimamo, to je mnogo dublje od ovo što je pričao, ja moram da realno stvarno nešto što sad... Naravno, hvala vam na vašoj reakciji. Da li imaš nešto možda neko? Jer svi smo došli ovdje sa nekom nadom da ćemo nešto čuti novo, ovo što mi već pričate, recimo ja sam pa fakulteta, doktoratom, ja sam to znao. To vi to znate bolje od nas. Smešno je na nivou prve godine. Međutim, doći neko ko ne zna ništa. Pa jes. Taj ko ne zna ništa, njemu je mnogo gore. On bi trebalo da od vas čuje ipak šta je religija, što ste rosto što toliko smete. Meni je simpatio što se smete, ali vaše pitanje, ja se nisam smela, a nije značilo ništa. Vi ste znali da pitate za kršćanstvo, koje vrste kršćanstvo, šta uopšte. Ali samo šta je pitanje, molim vas, šta je pitanje, nisam shvatio. Evo vidite, antinomija između umetnosti, pričate sad estetike ili ne znam čega, i hrišćanstva, ne postoji. Mi pričamo o jednoj celini. I mislila sam da ćete o tome pričati. Ovo mi pričamo koliko znamo sad. Pa ajde da pričamo o tome kao celini, prožimanju. Ona je sad rekla ovo i ono, rekla ona i ono, svi smo filozofi, vrlo smo svi ovde. Eto, drugi put možemo malo i na tu temu. Filozofije i svega. Kako nije pomenuo Dostojevski, zaista se pitam. Moguće, pisao je tamo
ono napisu da ćete nešto i od Dostojevskog meni se tako čuo. Nije, nije pisalo da je gospodin Kolarić objavio knjigu. To je prema Dostojevski, može Tomas Mann, eto i Osim da. Jednog rača. Par excellence knjiga koja se bavi ovaj, nastajanjem jedne monoteistične velike religije, ali tako dalje, kroz jednu, opet, da kažem, najironijsku mitomu svi svoje već znamo. Dobro, hvala vam na vašem doprinosu. Da li imaš neko pitanje možda, izvinjam se. Pa ne, izvinjam se, možda imaju drugi, ali svi čujete. Samo malo da vas probavam, jer prvo vi jako tiho pričate, pola vas ne razumije. Vi ste postavili neke teze koje nisu ni hrišćanske, a ovo mora ste... Znači, meni je jako čudno šta znači da Bogu sve jedno što mi... Mislim, da Bogu čovek nije bitan. To je tako smešno, on je poslao sina. Znači, on anulira apsolutno sve što ste bili mora, što ste znali Šta? Ako sam nikad ništa znao. Ovo ste bili pravoslavni monih, to ne znam što sam. Da, verovatno monih je monih to pravoslavni. Prema tome, nije tačno da Bog, ajde da krenemo od toga, nije tačno da Bogu nije bitno. I Bog kroz silu svoju, kroz Svetog Duha, ja sad prevodim na jezik vernika, upravo kroz pojedine ljude, to je jaka sila, to je ona najmoćnija sila, zato imamo Boga, zato je Bog svaki dan u našem rečniku, kroz pojedince koji imaju talent. A taj talent je mnogostruk, nije to sad da li sam unovažena. Naravno, znamo, prepoznamo te genijalce, upravo tome što iščitamo i čitamo iz svoga loga i prepoznamo i da slika i tako dalje. Prepoznaju da prosto čovjek, ne mora da ga učivo. Znači, hoću kaži, kroz to se prosijava upravo ta religioznost, jer religioznost i potreba za umjetnošću su jedno i isto. Znači, vi ste slažem se obišli, vi ste tako kontinuirano, da ovdje ko bi slušao, rekao bi, šta je ovo, prepiranje, da li ima smisla uopšte hrišćanstvo, da li ima uopšte smisla umjetnost, ne, nema smisla ništa, ima smisla samo ja. Da li možemo se zahvaljamo sa doktoru Koriću na njegovom prisustvu večeras ovdje? Izvidite što ovako priča, nema lično nikakve veze s vama, da vas poznajem i sam došao da mirira. Ali evo, isteklo mi je vreme, gospođa, ne možemo više. Ovo, ja ću i doma da uskoro moram, sve da malo razdaram, voleo bi ovi mladi ljudi da nešto kažu o svojoj potrebi. O svojoj potrebi, zašto su došli, o svojoj potrebi za verom, za verom, za tim da im se ne suri pamet i za uopšte, eto kako oni doživljavaju budućnost. Hajde da malo pretvorimo debatu, zaista vas dvojice kad pričate. Hvala vam na vašem doprinosu i ja bih se zahvalio doktoru Koloviću na njegovom doprinosu večeras. Da li možemo na aplauz za Evo, dobila sam inspiraciju da tako prevedemo sad na taj neki rečnik.